Jer je ponedeljak, tradicionale, tradicionale. Sačekao me Šarenac, a gde ova druga? C, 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 c. Nema druge. Ma, c, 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 c. Evo je druga. C, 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 c. Čuli su oni psa, pa se tamo dalaje u daljini. Pa se oni plaše. Pa se oni plaše. C, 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 c. Ajde, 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 ajde. Ajde, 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 ajde. Ajde, možda je vreme da idemo i u šupu. Ovako. Ili može još ovde, nema kiše. Javili su kišu, oblačno je. Ili? Pa ćemo da vidimo. Sečki, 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 sečki. Da vam malo ovo očistimo, ajde. Da malo očistimo. Ovaj sto vaš. Tu izuzetan, izuzetan sto. Tako, da bude malo čiste. Ono sam vodu. Pazi, pazi. Pazi ti ne valjali, pazi ti ce. Ajde, uzme. Znam, znam, znam. Ajde, jedite. Samo lepo jedite, nema potrebe, da. Žurite lagano. Ja moram da sipam tamo vodu. Da odnesem granule u šupu i da sipam vodu. Ovde oni imaju sad doručak. Ili Dejan Čupa Art. Podržite, subscribeujte. Lajkujte, šerujte ovo, delite. Ljudi, tako pomagajte rad ovog kanala Dejan Čupa Art. Dakle, vidite, vodu sipo. To je to. Sad ćemo damo granule. Granule ostavljam gore na platformu. Vidite, gore ne može ništa da dohvati sem mace. Problem ona se osvrće kad nema nikoga, gde šta malo, ajde. E, pa vidi, vidi, malo se, da li se reko plaši, šta je? Da, ne znam zašto, niko je ne dira. A, ne baj se, ne baj se. Ne baj se, ne baj se, ne baj se, ne baj se. Ođe. Ođe. Možda je nešto prestravilo, nešto je uplašilo, možda, ne, možda je napalo neko kuće ili nešto. Ođe, meć, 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 meć. Mec, mec, mec. Ej, ej. Op. O ne, ne, to je to. Ej. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, slobodno. Slobodno, slobodno, ne baj se, malo je se uznemirilo zbog pasa. Ima komšinka, ona vodi više pasa, pa oni su sad bili ovdje u blizini, pa se oni malo uznemirili. Ali evo, sad su oni okej, okay. Jedu, doručkuju. Julija se malo plaši. Možda je neko napao, neki pas ili nešto, na što je sva uzrujana, samo se okreće. To je ljudi. To je to ljudi, Dejan Čupa Art. Evo vidite, doručak je tu.
To je ljudi Julija i izuzetna ova panter cicka. Kažem ponedeljak. Sad će 9 sati. Oblačno. Valjevo je oblačno.